Da, nastavljamo sa zanimljivim temama, a u našem studiju su zaista zanimljivi gosti i ja ću ih predstaviti ovim redom. Dakle, pre svih dečak Konstantin Lapadatović, zatim Emilija Balanović, Minja Milosavljević i naravno njihov edukator Jelena Balanović. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. Dobro jutro. Jeste se razbudili? Ja ne, kod mene... Još ti se spavao? Kod mene je prespavala drugarica. Mi smo samo 7 sati spavale, probudila smo. Mi smo zaspale, od uzbuđenja, moje drugarici se povraćalo i odmah smo se mi budili i probudili smo se u 7 sati smo spavali. Je li to od uzbuđenja zato što ćete da dođete danas kod mene, jel da? Na televiziji. Moja drugarica je u vrtiću. Aha, A ti si bila uzbuđena, jel? E da. Ništa, evo da, mi smo već počeli priču, ali da kažemo kojim povodom smo se mi ovde danas okupili. Dakle, reč je o školi intelektualnih veština za decu, Brain o Brain, i vi ste edukator u toj školi, a ono čime ovi mališani mogu da se pohvale, to su nagrade i pehari koje su osvojili. Evo, Minja će da nam kaže gde ste to osvojili, te pehare i nagrade. Bili smo na takmičenju, jedan dečko, i mi smo računali, ja nisam verovala kako je jedan dečko uradio 39 zadatka, ali Jelena nam je rekla da imu, nekoliko nisu bili tačni. Aha, da ipak nije uspio sve. Mi smo tamo bili, neka deca su nam igrala i pevala. I u isto vreme računala. E, da, sjajno. To je bilo baš zanimljivo. I 2 cifrene broje. Tako ćemo i mi sledeće godine, pošto smo tek na početku. Jeste, evo Jelena, da predstavimo uopšte intelektualnu školu, odnosno školu za intelektualne veštine Brain o Brain, i šta je to što se tamo radi, da kažemo i da je lokalna samouprava podržala ovakav jedan projekat. Da, lokalna samouprava, radili smo donaciju stipendija, odnosno Brain o Brain Srbija i naš centar Brain o Brain Bor dodelio je 5 stipendija za osnovce grada Bora, četvrtake, pošto je to onako uzrast koji u stvari odgovara Brain o Brain programu. Brain o Brain je međunarodni program za decu od 4 do 14 godina. Razvija intelektualne veštine, ali i one prave životne veštine. Znači, utiče na celokupni razvoj ličnosti deteta. To radi metodologijom koja se sastoji od 2 metode, odnosno vizualno-auditivno-kinestetičke, koja se primenjuje u radu na abakusu. Znači, kada radite na abakusu, aktivirate 3 dominantna čula, znači gledate u kuglice, pomerate ih, gledate vizualno, znači pomerate ih, to je taj taktilni deo, kinestetički, i izgovarate magične reči, to je auditivni deo. Znači, informacija se plasira istovremeno u 3 dominantna čula i tu nema mogućnosti da vam misli beže, da kako god, znači, u trenutku ste, koncentracija je jako visoka, fokus, i to je baš taj način kako mi vežbamo fokus i koncentraciju. Takođe, Brain o Brain program doprinosi i boljem usvajanju gradiva. Znači, deca lakše uče gradivo za školu. Drugi deo metodologije je NLP, znači neurolingvističko programiranje, to je primenjena psihologija uspeha. To je deo koji u stvari razvija samopouzdanje, samopoštovanje, samosvest, grupice su male, svako može da kaže svoje mišljenje. Ne znam, mislim, program je nešto što bih ja preporučila kao psiholog. Da. Mislim, to mi je onako baš, kad sam čula za taj program, rešila sam da i to uvrstim u neku svoju edukaciju, zato što apsolutno verujem u to. Da. Ono što je činjenica, rekli ste, petoro najboljih je odabrano. Pretpostavljam da su postavili neki kriterijumi po kojima ste ih birali. Da, dozvolili smo školama da oni sami odaberu. Ako škola nije mogla sama da odluči, onda su deca došla na demo čas. I iskreno, od najboljih ja sam birala po zainteresovanosti, po eto tim nekim detaljima. Mislim, nisam, sva deca su dobra, znači sva koja su došla na demo často su najbolji učeni 4. razreda, tako da tu, mislim, što se tiče intelektualnih sposobnosti, da tako neče, nisam imala tu šta da, oni su došli kao, došli smo na testiranje ili nešto tu, nije bilo potrebe da se bilo šta testira. Da, ali svakako mogu svi zainteresovani da se priključe školi, je li tako? Grupa koliko bi trebalo da broji i kako su organizovani svi ti časovi? Da, tu je 5 stipendista i tu bismo primili još možda 3 u tu grupu, da.
pošto ja ne bih grupu veću od 8. Mislim, može grupa da bude i 10 do 12, ali eto... Da, ipak je onako ozbiljnije i lakše raditi sa manjom grupom, pretpostavljam. Jer, da, znači ako sam za nešto, onda je to za kvalitet rada i stvarno bih voljela, pošto sam tek početnik, da to bude onako baš kvalitetno. I kako da, kako organizujete časove i ta druženja, da tako kažem, jer to je nešto, nije klasičan čas, jel tako? Da, časovi su, redovni časovi su 2 sata i su ili, mislim, za mlađe su, budu od 6 do 8 uveče, za starije školarce su subotom. Čas je organizovan tako da se na 15 minuta smenjuju aktivnosti, znači radi se na abakusu, neurobik vežbice, speed testovi, to sad starija deca znaju šta je, flash kartice, razne mozgalice, kreativne aktivnosti, uvijek nešto pravimo od papira. Tako imamo, sad recimo je nedelja, trenutno nedelja zdrave hrane, tako da smo pravili piramidu ishrane, pravit ćemo i neke sokiće, organizovat ćemo neku radionicu gdje ćemo da muzikamo zdrave sokove. Da, da, da. Da, da ih pravimo, da. Da, da, znači zanimljivo vreme vi provodite tamo, jel da? Da. Pa evo da čujemo šta kažu Konstantin, Emilija i Minja. Šta to radite tamo na tim časovima, na tim radionicama? Pa malo učimo, pa malo vežbamo, pa malo se igramo, pa malo... Pričamo. Da, zanimljivo. I pa malo pravimo. Pravite. Konstantine, da čujem tebe, kako je to bilo na takmičenju? Ti si, evo, Emilija i Minja imaju medalje, ti pehar. Zato što si bio jedini dečak ili ne? Ne. Nego, zašto si ti osvojio pehar, a one samo medalje? Zato sam puno vežbao. Dobro. Mnogo sam se trudio. Bio si bolji od ostalih, je li tako? Malo brži. Malo brži, je li da? Brzina je tamo, da. I brzina gleda, tako. Emilija, kakvi su tvoji utisci s takmičenja? Je li bilo puno dece tamo? Da. I? Je li si imala malo tremu onako ili si bilo uvežbana skroz i nije bilo strašno? Nije. Nisi imala tremu, nije bilo strašno, je li da? I šta ste to tamo radili? Radili. Šta? Matematiku? Da. Jel ste radili na abakusu? Da. I kakvi su to zadaci bili? Šta je to trebalo da izračunate? Minja? Neke zadatke. Sada ih ne znam na pamet. Dobro. A mi smo računali. Ja tačno ne znam, ali ja znam da je Konstantin bio jedan ispred mene. Aha, i zato je on osvojio pehar, jel? Dobro, ali i ti ćeš da se potrudiš pa ćeš sljedeći put, jel, i ti neki pehar da donesi. Ja tako sljedeći. A sljedeći put ćemo 2. 2 pehara, a možda i 3? Može? Sad ćemo da učestvujemo sljedeće godine zato. Da, na demo prezentacijama, pošto su one bile demo prezentacije gde deca igraju, pevaju i računaju. Znači, multitasking je u pitanju i onda smo mi, a zašto mi sad ne? Pa kaže, mi smo tek počeli, ne možemo još uvek tu. Tako da sljedeće godine... Ali ćete to da navežbate za sljedeći put, jel da? Dobro, a Minja, ti pre nego što smo mi počeli ovde razgovor sa... o ovoj priči, obećala si da ćeš da mi pokažeš kako se to računa. I to može i, je li tako, na prste, ono, pa kako? Ne, moramo jedino sabaku, sam za sada. Ili sabaku, ajde evo da pokažemo. Još smo mali. Pa možemo da još neke drugare dovedemo. Evo, znači možeš da pokažeš kao, ajde, nešto osnovno, ne znam sad kako ćeš. Ali ono, pravilan rad prstićima, znači dižemo, ajmo, 2. Slobodno, slobodno. Ovo, gore su petice, dole jedinice. Dobro. A u stvari ovako kad se spoji napravi se 9. Zato što je ovo 5, 6, 7, 8, 9. E, bravo, to si sad pokazala osnovu. Znači, gore su sve petice, dole su jedinice. I kad kuglice dodirnu ovu bar liniju, tad dobiju vrednost. Znači, ovako bi bilo 0. Znači, to je 0. A čim dodirne bar liniju, onda dobiju vrednost. Evo, Minja napravila broj 9. Da, a jel to radite samo sa sabiranjem ili su sve ostale računske operacije? Za sad oni su, znači, Little Bobs... Oni su uzrast predškolaca, ili tako? Da, znači, to je nivo Little Bobs 1, oni su Little Bobs 2. Znači, na takmičenju su bili sa Little Bobs 1. Za sada se radi, znači, samo sabiranje i oduzimanje, s tim što postoje određena pravila i do sada su računali možda samo do 20, tako, možda nešto malo. Dobro, ajde, evo, Minja, da pokažemo koliko je 10 plus 6.
Jel možeš to da pokažeš na abakusu? Možeš, ako napravi broj 10. Tako, i plus 6. Tako, bravo. Evo, to je timski rad. Da. I to je 16, jel tako? Da. Pa evo da objasnimo kako je sada to. Ništa, ovo smo napravili smo broj 10 prvo. I spojali 6. I dodali 6. Eto. I to je to. E sad mi radimo onako, recimo idemo 4 minus 3 plus 2 minus 1 i tako i onda... Sa nekoliko brojeva. Da, sa nekoliko brojeva i naravno bit će ih sve više i više. Znači level 1, to su starija deca, oni odmah u startu imaju možda 20-ak u prvom levelu, već onako u nizu. Jednocifrenih, znači radi se posle u levelu 2 dvocifreni, level 3 su množenje, level 4 deljenje, 5 je multitasking. Znači posle, od petog nivoa se kreće samo sa radom na vremenu, znači da se što brže radi, sa što većim brojevima i na multitaskingu, odnosno da se radi više radnje istovremeno, što je potreba današnjeg vremena. Da, da. Na sreću, nažalost, tako je. Da, vi idete u vrtić, je li tako? Ja idem. Emilija, Konstantine? Ja ne idem u vrtić. Ne? Emilija? Ne. Ne. Minja, a jel su tvoji drugari u vrtiću zadivljeni, kako ti to računaš, jel si im pokazala? Ja sam i učiteljica. Naša druga... I učiteljici si pokazala? Da, moja drugarica sad zna i drugi nivo, moja učiteljica sad zna i drugi nivo i prvi. Aha, ona je uz tvoju pomoć, jel tako, savladala oba nivo? I to za 2 dana sam. Brzo. A koliko je vama trebalo da naučite ovako da računate na abakusu? Koliko je, Konstantina? Jedan dan. Jedan dan, ja? Pa ti si bolje od učiteljice, svaka čast. Konstantine, a ti? Jesi to brzo savladao? Da. Emilija? Da. Jeste, ali da, nije to teško. Samo je bitno naučiti koje su kuglice. Slušati učiteljicu. A i to, jel da? Dobro. Bitno je da su oni pažljivi i da slušaju, a evo, početničko znanje je urodilo plodom i zaista to garantuje dobar uspeh u daljem radu i verujemo bit će još medalja, kao što Minja reče, i pehara. Sigurno. Da, jel obećavate? Da. E kad bude bilo pehara, opet nam dođite. Stara. Jel važi? Može. Dobro. Ništa i da pozovem... Svaki dan. Svaki dan bi dolazila ovde, sviđa ti se, jel? Dobro. Ništa i evo prilike da pozovemo još drugare ili decu, rekao ste, od uzrasta od 4 do 14 godina, možda da se priključe brain-o-brain školi i da, eto, savladaju osnovne tehnike računanja na abakusu za početak, a posle eto i drugi zanimljivi sadržaj. Da, dobrodošli su. Da. Hvala još jednom što ste bili naši gosti. Dođite nam opet. Važi? Važi. Hvala još jednom.